Zdravo svima, krećemo sa prvom glavom iz OIKT-a, to su brojevni sistemi, znači prebacivanje brojeva iz jednog brojevnog sistema u drugi brojevni sistem. Konkretno, znači na ovom videu ćemo objasniti kako se prebacuje iz dekadnog, odnosno decimalnog u binarni brojevni sistem. Znači evo ovo je neki prvi primer. Uzet ćemo recimo broj 153. Evo ovako. I znači prebacujemo ga u binarni. Ovaj broj ovde znači pokazujem vam u kom se brojevnom sistemu nalazi, a ovo znači ovo pošto je 2 onda je to binarni. E sad, za znači ovaj decimalni dekadni, verujem da znate, ali u suštini cifre koje mogu da dođu u dekadnom brojevnom sistemu se nalaze od 0 do 9, znači i uključuju te cifre, dok u binarnom cifre mogu da budu 0 i 1. Znači jednostavno koje cifre dolaze u obzir, brojevni sistem minus 1. Recimo u heksadecimalnom, znači on ima 16 cifara, 16 minus 1 je 15, znači najveća cifra je 15, ali o tom potom pričat ćemo već, pošto ne zapisuju se kao 15, nego se zapisuje kao recimo f, ali o tom potom u nekom od narednih klipova. Znači ovaj klip nam služi da vam pokažem kako da prebacite iz dekadnog u bilo koji brojevni sistem. Ovako, za početak uzimamo broj iz dekadnog brojevnog sistema i pored njega ovako napišemo dugačku liniju. E sada, kada hoćemo recimo prebacimo u neki brojevni sistem, potrebno je da podelimo sa tim brojem. Znači, pošto prebacujemo u binarni, delit ćemo ga sa dvojkom. E sad, pošto 153 nije deljivo sa 2, potrebno je napisati prvi sledeći broj koji je deljiv sa 2, to je 152, ali 152 plus 1, pošto to je ostatak. I sada, radimo 152 podeljeno sa 2, a ovo keca prepisujemo ovde. I 152, znači sa 2 je 76. Znači ovde pišemo 76. A ovaj ostatak, znači pišemo ovde. E sad, princip je isti, znači opet delimo sa dvojkom. Da li je 76, znači deljivo sa 2, jeste, znači ostatak će biti 0 i znači 76 podeljeno sa 2 je 38, znači 38 pišemo ovde, a ostatak pišemo ovde. Naravno opet se ponavlja proces, znači opet delimo sa 2, 38, opet možemo znači zapišemo kao 38 plus 0, pošto je deljivo sa 2, 38 sa 2 je 19, pišemo 19. E sad, pošto, da, ovde je samo 0. 19, znači nije deljivo sa 2, tako da pišemo 18 plus 1, pošto 18 jeste deljivo sa 2. Ovo je podeljeno sa 2. I 19, znači podeljeno sa 2, ovde pišemo 1, a pošto je 18 deljivo, onda ide 18 podeljeno sa 2, to je 9. E sad, 9, pošto nije deljivo sa 2, zapisat ćemo ga kao 8 plus 1. 8 jeste deljivo sa 2, onda pišemo tu 4, a ovo keca prepisujemo. E sad 4, znači pošto jeste deljivo sa 2, napisat ćemo ga kao 4 plus 0, jednako je 4, ostatak pišemo ovde, 4 podeljeno sa 2 je 2, 2 jeste podeljeno sa 2, znači 2 plus 0, i ovde pišemo 0, ovde 2 podeljeno sa 2 je 1 i na kraju bitan moment, znači 1 nije deljivo sa 2, ali prvi sledeći broj koji jeste deljiv sa 2 je 0, pošto 0 podeljeno sa 2 je 0. I onda ćemo, znači ovde dobijemo rezultat 0, a ostatak je 1. Da, znači ovo sa strane što sam ja pisao, to čisto da biste shvatili, ali to ne morate, znači možete i napamet. I na kraju, jednostavno dobijene brojeve, samo sekund, dobijene brojeve, znači treba pročitati od ozdo na dole.
ovako. I samo je potrebno znači, da ih ispišemo, gledamo znači, od ozdo na dole, idemo 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1. Znači, evo, da. I na kraju potrebno napisati u kojem brojevnom sistemu se nalazi ovaj broj. U narednim klipovima znači, pokazat ću vam kako ovaj broj da proverite.